Todorovski dalje, Todorovski šutira, vodi Brera 1:0. Fenomenal. Hindea bi zaista mogao skupo da košta Strugu, fenomenalan šut i odlični potezi pre toga Todorovskog. Jeftovski, njegov centar šut, ovo je opasno, ekspresno izjednačenje, 1:1 Ukpa. Da vidimo još jednom akciju. I ovde uspeo Kauan da otkloni opasnost, a lopta je pala na nogu Ukpi koji je sjajno završio i dobro se zagradio da ne može eventualno tu Bekera, čini mi se, s leđa da